Dobroveče i dobrodošli u Blagu dozu svesnosti. Ovo je novi serijal, praznična doza svesnosti je završena, izađo smo iz praznika, iz januara meseca i evo nas sada u Blagoj dozi svesnosti. Međutim, mi nastavljamo istim tempom, šta više, imamo jedan vrlo logičan nastavak mog prethodnog videa o telegoniji. Ako ga niste pogledali, toplo preporučujem, i on je vrlo mnogo komentara izazvao, različite reakcije i tako dalje. Dosta vas mi je pisalo, tako da mislim da je zaista logičan nastavak te naše jučerašnje teme upravo ova večerašnja, a to je priča o ljubavnoj zavisnosti. U najavi videa o telegoniji na društvenim mrežama rekla sam jednu zanimljivu stvar koja je izazvala i zagolicala radoznalost. A to je da kada se pokrene seksualna energija, javljaju se različite telesne reakcije, senzacije, aktiviraju i luče hormoni koji zapravo daju lažni osjećaj privrženosti. Osnovna neka čovekova potreba jeste da se poveže sa drugim ljudima, i kada se aktiviraju ovi hormoni, stiče se onaj osjećaj toplote, kao topline, zaštićenosti, privrženosti, kao da smo povezani sa tom nekom osobom. Međutim, ukoliko je tako stupanje u odnos nekako, kao što se inače danas dešava, brzo, bez prethodnog nekog upoznavanja i slično, desi se da kada ta strast, odnosno kada se te strasti smire, kada se hormoni smire, da odjednom vidimo da ta osoba i nije baš bila adekvatan partner za nas. I onda se dešava to da ili izlazimo iz odnosa ili opstajemo u tom odnosu, ali to biva neprijatno i bolno za obe strane, i tu se zapravo stvara simbioza u bilo kom slučaju koji sam navela na jedan specifičan način. E sad, kako zapravo to zaobići? Ono što definitivno mogu da vam kažem jeste da u samoj psihologiji postoji jedan pojam koji glasi ljubavna zavisnost. A vi znate koliko ja volim da pričam o zavisnosti i koliko volim da istražujem zbog čega se to dešava, tako da možete slobodno i pročitati moj tekst na temu zavisnosti, kako je zapravo zavisnost simptom, a ne bolest. Tako da kada pričamo o ljubavnoj zavisnosti, postoje uzroci koji do nje dovode. Jedan od glavnih uzroka je upravo to što dete u detinjstvu nije dobilo na adekvatan način ljubav i pažnju od svojih roditelja, praktično kao da su nastale tu nekakve pukotine, da tako kažem, i u samom energetskom polju. Međutim, ono što se dešava kod takve osobe tokom vremena, ukoliko se to na neki način ne isceli, jeste da ta osoba postane ljubavni zavisnik, odnosno zavisnik od ljubavi, kao da večito postoji glad koja traži da bude zadovoljena. Tako da kada pričamo o tome, to je neki, da kažem, glavni uzrok, i sa stvari u tome što ovo može deluje tako kao logično, jednostavno i možda čak negde i retko. Međutim, ja ću vam sada pročitati baš iz te knjige koja je razlika između prave ljubavi i ljubavne zavisnosti, pa ćete vi videti koliko to ima veze sa nekim vašim odnosima, bivšim, sadašnjim, ili nešto o čemu razmišljate u budućnosti. Dakle, knjiga na koju se ovoga puta pozivam zove se Upoznavanje sa sobom, gde psiholog priča upravo o razlikama između ljubavi prave i zavisnosti od ljubavi. Pa evo da vidimo šta kaže ovako. Znači, prva stavka. Ljubav poklanja jednu konstantnu radost. A u ljubavnoj zavisnosti euforija se stalno smenjuje sa patnjom.
Ta priča se ne odnosi samo na telenovele, ne odnosi se samo na serije. Znamo koliko osoba koje su sklone da od one ushićenosti i euforije odlaze u potpuni down i pate, i to su drame i slično, tako da to je prva karakteristika ljubavne zavisnosti. Druga stavka. Istinska ljubav zasićuje čoveka. Ljubavna zavisnost je nezasita. Zavisan čovek je sličan šupljem buretu u koje koliko god da sipaš dobre i ljubavi, njemu je uvek malo. Treća stavka. U ljubavi je naša glavna želja da voljeni čovek bude srećan. Šta mislite šta se dešava kada pričamo o ljubavnoj zavisnosti? U ljubavnoj zavisnosti je glavno to da voljeni čovek pripada nama. Prema tome, bilo koja priča o pripadnosti, u tom smislu kao da držimo neku teritoriju u svom vlasništvu, to je priča o ljubavnoj zavisnosti. Četvrta, u ljubavi je čovek siguran u sebe. U zavisnosti naše osjećanje lične vrednosti se zasniva na tom kako se prema nama odnosi voljeni čovek i zbog toga smo zauzeti stalnom kontrolom onoga što on govori u odnosu na nas i kako se ponaša prema nama. Peta stavka. Ljubav je svojstveno poverenje, a zavisnosti ljubomora. Znači, u ljubavi je karakteristično da imamo poverenje jedni prema drugima, a kada je u pitanju ljubavna zavisnost, onda tu vlada ljubomora i nepoverenje i one silne patologije u odnosima gde ko te zvao, za s kim to sad pričaš i tako dalje. E, to je ljubavna zavisnost. Šesta stavka. Ljubav daje slobodu voljenoj osobi. Zavisnost nas pobuđuje da se bavimo spasavanjem voljene osobe. Ja mislim da ovde, ovo baš onako svojstveno ženama, one su uvek nekakvi spasioci i majke koje uvek gledaju kako će da voljenog čoveka izvuku iz gluposti. Tako da idemo dalje. Sedma stavka. Čoveku koji voli je lepo da bude sam, ali mu isto lepo i da bude udvoje. Ali zavisnom čoveku je vrlo loše kada je sam, želi da bude pored objekta svoje zavisnosti, čak i kada je u konfliktu sa njim. Pa kada pogledate koliko postoji onih odnosa gde samo što se ne satru i ne ubiju i ne unište, ali ne mogu da izađu iz tog odnosa, upravo kao što sam rekla malo pre, postoji ona simbioza gde međusobna energetska tela se hrane i drže se čvrsto, tako da koliko god i da su u konfliktu, to je nekako ugodno, tako da opet pričamo o ljubavnoj zavisnosti. Osma stavka, ljubav je obično uzajamna, a zavisnost je često jednostrana. Deveta stavka, ljubav nije prepreka za održavanje starih prijateljskih odnosa, a zavisnost dovodi do izbegavanja druženja sa starim prijateljima. Dakle, kada vam partner brani da idete sa prijateljima, znači da je u pitanju ljubavna zavisnost. Svako ko vas voli će vas podržati da odete sa svojim prijateljima, da popijete kafu, da se prošetate i neće biti ljubomorni niti će praviti bilo kakve scene. Deseta stavka. U ljubavi čovek raste, razvija se, znači biva podržan od strane druge osobe, odnosno svog partnera. A u zavisnosti zastaje u svom razvoju, zaostaje i degradira. Znači, upravo tu postoje ona sputavanja, blokade, nemoj da ideš, šta ćeš ti tamo, neću ovo, neću ono, znači na neki način blokade, to je ljubavna zavisnost. 11. stavka, u slučaju raskida, onaj ko voli ne gubi samouverenost i osjećaj ličnog dostojanstva, a zavisan čovek u slučaju raskida odnosa pada u depresiju. I 12. stavka, onaj koji voli u slučaju raskida čuva prijateljska osjećanja prema toj o drugoj osobi, a zavisan čovek se u slučaju raskida predaje vrlo lošim, pogubnim mislima u odnosu prema
namerno se kaže objekt u zavisnosti, znači prema tom partneru sa kojim je bio u vezi. Prema tome, evo, to su neke, da kažem, 12 stavki gdje bismo mogli da kažemo koja je razlika između prave ljubavi i ljubavne zavisnosti. Ja ne znam kako za vas, ali kada pogledamo većinu odnosa iz okruženja, deluje da pre pričamo o ljubavnoj zavisnosti i o nekakvim simbiozama i o nekakvim odnosima koji su izgrađeni na međusobnoj nekoj interakciji, pa u tom kontekstu to funkcioniše pre nego što pričamo o pravoj ljubavi. E sad, ono što je tu u celoj priči još važno jeste da zapravo osobe koje su ljubavni zavisnici, odnosno zavisnici od ljubavi, deluju bukvalno kao vampiri. Znači, oni su konstantno gladni ljubavi i pažnje i šta god da ova druga osoba učini, to nikako nije dovoljno, kao da postoji jedna nezasita rupa, bukvalno, koja treba da se hrani i taj odnos svakako postaje ili konfliktan ili vrlo iscrpljujući ili se vrte u određenom krugu. Kada osoba koja je ljubavni zavisnik, koja je imala tako neku situaciju u detinjstvu, koja je ili bila da roditelji nisu dali određenu ljubav, pažnju, priznanje, poverenje, ohrabrenje i tako dalje, ili je osoba na određeni način neke stvari doživela, znači o čemu god da pričamo, praktično ta osoba je ljubavni zavisnik, gladna, nezasita, i kada se zapravo poveže sa drugom osobom, ukoliko je ta druga osoba zdrava, da tako kažem, emocionalno, ta zdrava osoba će da ode od ljubavnog zavisnika. A s druge strane, kod osobe koja je zavisnik od ljubavi, ona će na neki način da oseti još veću glad, znači kao neku rupu, i onako prazno će se osjećati i naravno tražit će drugu osobu gde će moći tu svoju glad da zadovolji. A ukoliko je druga osoba takođe ima neke, da kažem, karakteristike ove ljubavne zavisnosti, onda će se stvoriti ono što sam malo pre pričala, jedna vrsta simbioze između tih osoba, odnosno energetskih tela tih osoba, i to će međusobno tako da funkcioniše kroz te osobe, zapravo ti obrasci. E sad, pošto se ovo već odužilo dok sam sve ovo pročitala i objasnila, postoji sad i ona glavna stvar kako to izlečiti. Tako da postoji tri načina da se izleči ljubavna zavisnost. Jedan od načina, kao glavni, jeste isceliti svoje odnose sa roditeljima. I ono što je isto jako važno reći, ja sam se držala priče oko ljubavnih odnosa, znači partnerskih odnosa, međutim, osoba koja je ljubavni zavisnik zapravo odražava taj svoj šablon na ostale sfere života, ne samo na ovaj. Prema tome, u skladu sa nabrojanim, preispitajte sebe gde ste i šta ste, odmerite se u tom smislu, ali jedan od načina da iscelite to je upravo isceljenje odnosa sa roditeljima i jednim i drugim. To je jako važno, i ako nekome nije bilo jasno o kakvim naslednim verovanjima ja pričam, uzmite moju knjigu da pročitate Suze peku samo prvi put ili dođite na neku družionicu. Isceljenje odnosa sa roditeljima je jako važno, ne možete zatvoriti, preseći, pobeći, nego, jer koliko god da pobegnete ili da oni nisu živi, oni su tu. Tako da u celoj toj priči praktično to ne funkcioniše. Jedan način da izlečite sebe je da izlečite odnose sa roditeljima. Druga stavka jeste, drugi način jeste da izlečite svoj odnos sa Bogom, sa Tvorcem, zato što se čovek diskonektuje, prosto izgubi na neki način poverenje, veru i tako dalje i tako dalje. Prema tome, jako je važno poraditi i na tom odnosu. I treća stvar,
mislim, kad kažem na tom odnosu, tu znamo koliko ima onih zameranja, što meni, zašto ovako, zašto ovo mora, zašto itd. Tako da, u svakom slučaju, to je druga stavka. Treća stavka jeste isceliti svoj odnos prema ostalim ljudima. Znači, uopšte posmatrati druge ljude na način da je, znači, kada nas neko žalosti ili kada nas neko rastužuje ili kada neko radi nešto što nas povređuje, što nas boli, ne treba da kritikujemo tu osobu, nego treba da kritikujemo takav model ponašanja. Ne treba da mrzimo tu osobu, nego treba da ne volimo taj greh koji ona čini, porok koji pravi, način na koji se ophodi ili šta god li da tu zameramo u celoj priči. To je, da kažem, neko osnovno načelo, izaći iz osude i isceliti sebe i svoj odnos sa samima sobom, upravo tako što ćemo izlečiti odnose i sa drugim ljudima i gledati ih na potpuno drugačiju, kroz drugačiju prizmu, na potpuno drugačiji način. Pozivam vas još jednom, ukoliko vas ovo sve negde zove, rezonira, zvuči logično, mislite da imate puno toga da razrešite ili možda samo neki deo gde ste imali određene otpore da to učinite do sada, idealna prilika je sada od 3. februara. Krećemo sa online programom Vođeno pisanje dnevnika. Radimo u zatvorenoj Facebook grupi. Svakoga dana imate novi zadatak, temu za pitanja. Jednom nedeljno imamo live trening. I verujte mi, kada ovako postavljamo pitanja, kada pišemo, to leči dušu, dolazimo do različitih uvida, osvestimo toliko stvari da ne možemo da verujemo sa kakvim emocionalnim đubretom smo ceo život koračali. Tako da u svakom slučaju, kome to negde, da kažem, zvuči zanimljivo, zovem vas da se priključite, nije potrebno nikakvo određeno vreme da budete tu, svi zadaci su u grupi, materijal dostupan sve vreme, kad je vama zgodno, važan vam je kontinuitet i to sve uz vrlo, vrlo, vrlo pristupačnu cenu članarine koju ne plaćate narednog meseca, nego praktično samo ovaj program koji sam navela. Da ne dužim više, mogla bih još mnogo toga da kažem. U svakom slučaju, puno vas pozdravljam i do sledećeg videa, jedno srculence sa željom da se oslobodite i razrešite svih zavisnosti, a ako krenete samo na tome da radite, shvatit ćete da ćete imati doživotni posao. Puno vas pozdravljam, vidimo se sutra. Ćao!